Dragi prijatelji, dobar dan i dobrodošli u novi podcast Blagodarje. Moja današnja gošća, prva gošća u ovoj novoj godini, je umetnica u nastajanju, umetnost u postojanju, lepota u trajanju, Mei Zubac. Pa da počnemo. Mei, dobar dan, hvala ti što si se odazvala mom pozivu i došla da budeš moja gošća. Ćao. Mei, ovo je prva emisija Blagodari u novoj godini. Danas je 1. januar. Šta tebi nova godina znači? Jel voliš da dočekuješ novu godinu? Pa volim, ali verovatno znaš razlog. Tehnički nije sad samo zbog poklona, ali to svaka deca vole, ali okej. Okay. Pa, mislim, volim novu godinu, eventualno, ali ne volim kako su vreme odabrali. Naprimer, ja se slažem sa mojim tatom, on kaže da bi bolje da su stavili u proleće tu na početak, zato što evo sad je upravo toplo, to mi nije jasno, upravo je sad toplo, a trebalo bi da bude hladno i da pada sneg. Pa svi smo malo zbunjeni sad. Da, a tehnički u proleće bi bilo bolje zato što da rađaju novi cvetovi, drveće, nova Počinjeno godina. Počinjeno život, pa da. Pa da, nova godina, mislim. Mm-hmm. To bi bilo bolje, ali da se može, može se. Prosto. Tako je kako je. Da. E sad, pošto si ti već davala neke intervjue za pojedine televizije, i pošto si privukla ne tako malu pažnju u Novom Sadu, a i šire, šta ti misliš o prepoznatljivosti, odnosno o tome da te neko prepozna na ulici, o popularnosti, koliko je to važno i šta uopšte misliš o tome? Pa, da me neko na ulici kao prepozna, pa meni to ne znači baš mnogo. Iskreno, meni je to čak i dosadno ono što me čoveče zadržavaš. Mislim, lepo je da neko zna ko sam ja, ali podbrojno najvažnije je da ja znam ko sam ja i da ja sebe prepoznam da sam na moru, da sam na planini, da sam na pesku, ne znam, da sam svuda, da sam u snovima, da sam u krevetu, da radim poslove, ja moram sebe da prepoznam. Mm-hmm. Ali, mislim, znači mi nekako u nekom smislu, tako da... Mm-hmm. A o popularnosti što mislim? Pa mislim, ne znam kako prija ti svakako. Da kažem. Pa mislim, da, prija mi, ali pošto ja volim da budem neka tamo dama, ali pa mislim, okej mi je, ali ponekad se razmišljam kao kako sam ja sad stigla do popularnosti, ako tek imam 8 godina, pa... Koji je to smisao, mislim, objasnite mi. Ali, mislim, prija mi, ja sam takva osoba koja prija popularnost, tako da, okej mi je. Ti imaš u porodici, da tako kažem, tradiciju javnih nastupa. Da li voliš javne nastupe, da li ti oni prijaju? Imaš li tremu kad nastupaš, kad treba da govoriš ili nešto drugo radiš, pevaš, sviraš, igraš, šta god? Pa... Podbrojeno oko treme. Ja iskreno, kako da kažem, ja moju tremu iskaljavim ili na nervozu, ali što se dešava mnogo često, ali to je pre nego što uopšte odemo na mesto, tako da lakše mi je tako, ili eventualno skačem od sreće. I onda ume da se desi svašta, tako da... Kao na primjer? Pa ubem da skočim od sreće, pa da se desi nezgoda da malo nogu iskrivim i onda tamo, vamo i sve tako. Ali to sam radila pre, a sada sam, mislim, sad sam mirna, tako da mi je okej. Okay. Sad si porasla, jel pa? Pa da, sad čak mi, mislim, važno je da ja dođem tamo čak, pa to čak se ni, mislim, obradujem se ja, ali to ne iskazujem na tako načine čudne, tako da. To je to. Ja znam da ti pružaš tati podršku uvek kad on ima neki koncert, kad negde svira ili kad nastupa. To nekad bude u nekim bibliotekama, u nekim salama, nekad bude u nekim rock klubovima gde smo se viđali više puta, ti i ja. Na koji način mu još pružaš podršku? Pa, eventualno, pa govorim mu da će biti savršen, a i... Ne gnjavim ga mnogo. Tako, mi smo se tako dogovorili, i on meni, i ja mami. Znači, svaki put kad neko ima nastup,
mi ga ne gnjavimo, možda čak i ne pričamo s njim pre toga, znači mora da bude smiren. I tako mu ja dajem podršku. A je li imaš tremu kada on nastupa? Pa malo mi je, mislim, čudno, da li ja imam tremu kada on nastupa? Pa da je ti onako jako stalo da bude sve dobro, pa si nervozna možda zbog toga, brineš se da nešto pa, ne pogreši. Ne. On je neću sad da kažem da stalno greši, ali znam da je neke reči grešio, ali, mislim, super je to što, mislim, možda ljudi znaju tu pesmu, ali mnogi ljudi ne znaju te pesme koje tata peva i onda koja reč daje reč, nije to problem. A ja mu ponekad samo, ako sam pored njega, ja mu uglavnom samo malo šapnem reč, pa on uglavnom kaže ili izvinite i nastavi da radi, priča, peva, ne znam. Tako da. Zašto ljudi imaju tremu i zašto greše? Šta misliš? Pa vjerujem što greše, svaki čovjek, ne postoji čovjek koji ne može da greši, iz grešaka se uči, tako da to je jasno. A ljudi imaju tremu zato što misle da će im se drugi ljudi smejati, da će biti ponižen ceo život i da ga niko neće voleti i da će prosto biti u tami, samo će čučati tamo i kako ja gledam to. Ali ja, pa meni je sve to okej, ja se ne bojim, ja sam svoja eventualno i meni je sve to okej, pa čak i da se ponizim. Pa, mene to prođe, znači prošlost ne mogu da menjam, ali sadašnjost mogu sada. I tako da meni je okay. Ljudima je stalo da ih drugi ljudi vide u što boljem svetlu. Je li tebi stalo da te drugi vide u što boljem svetlu? Da se uvijek pokažeš onako kako si najbolja? Pa, mislim, da, iskreno da kažem da, ali umem pa nekada malo preteram. Pa. U kom smislu da preteraš? Pa umem da preteram tako da, na primjer, znam da, na primjer, kad neki čovjek ima koncert i tata to treba da govori. I ja umem malo da preteram da, ali ja to ne znam, ali to sam sad prestala, ali na primjer ja plešem i ja nekako preteram nesvesno da ja privlačem previše pažnje. Umjesto oni drugi ljudi koji trebaju, jer to je njihov koncert. Staviš druge u senku, da. I svi gledaju tebe. Da, ali to sam sad prestala, mislim, sad sam veća i da, sad znam to. Sad se trudiš da budeš manje upadljiva na nastupima, je li tako? Pa, mislim, neću baš da kažem da imam, mislim, svoj nastup, previše sam malo, ali na tim stvarima gde ja govorim, se ja pokazujem, ali pre sam previše privlačila pažnju kao mala, ali nesvesna, ja stvarno nisam znala šta radim, ja samo radim šta radim. Ali sad sam prestala, tako da to je mnogo bolje. Ti si iz jedne umetničke porodice. Šta za tebe znači umetnost? Šta ti ona predstavlja? Kako gledaš na nju? Pa, meni umetnost znači, mislim, mnogo, ali jedino kao, kako da kažem, pa, samo sekund. Pa, mislim, meni umetnost znači jedino ako ja uživam u njoj. Zato što neću ja sad radim, na primjer, da smišljam pesme na silu, jer to ona meni prosto onda ne znači, nego ako ja radim iz srca što hoću, onda mi mnogo znači, tako da... I onda moraš da uživaš u tome što stvaraš. Pa naravno. Pored pesama, čime se još baviš? Što se umetnosti tiče? Pa, ok, pesama, pa plešem, onda, mislim, znam da je ovo isto pevanje, ali ja, mislim... Vola bi da postanem operska pevačica, zato što bilo je kad sam bila mala, baš kad sam bila mala, možda 2, 3, 4 godine, imala je neka čarobna frula. I meni se jako svidjela ta neka muzika i počela sam da je pevam, ali to su jako visoki tonovi. I ja sad, mislim, ne znam baš toliko visoke, ali sa 8 godina, mislim, znam visoke tonove i onda sam želela da postanem, ali... Pa, to je to, ali crtanje, to znam dobro. Pa mislim da je to čega sam se sad setila, ali mislim da imam ja još stvari mnogo, tako da... A kaže mi, u školi imaš i predmete koji nisu umetnički. Kako se sa tim predmetima nosiš? Pa sad, ako sam ja u umetničkoj porodici, ne znači da ja ne znam druge stvari. Ali, mislim... Okej, mi ide, kako da kažem.
Naravno, umem ponekad da pogrešim, ali pa to je priroda, to svaki čovjek ume da pogreši. Da. A šta misliš o školi inače ovako? Pa, kako to misliš samo malo? Pa kako ti se čini u školi? Da li misliš da bi tu nešto trebalo menjati? Da li uopšte dovodiš u pitanje to? Pa, na primjer... Ili je prihvataš takvu kakva jeste i prilagođavaš se školi? Pa, na primjer, škola je škola, kako da kažem. Samo meni se jedino ne sviđa, na primjer, ne znam zašto, da li je ovo zbog nove godine, počeli su sad stalno da pucaju petarde, posebno oko škole, a mi smo jako blizu škole i to kad čujem, znači ja skočim. Mm-hmm. Totalno. Onda, mislim, deca su deca i mala su i to znam i neću da ismijem da sam ja jedino kulturna, naravno ima i više dece, ali neka deca baš prosto ne znaju kada je dosta. Sad neću da nabrajem da ne uvredim nekog. Da, nisu imena važna. Nisu od imena važna, ali deca prosto ne umeju baš da stanu. Ne znam što... Ajde, neću sad da previše preterujem oko stvari, ali ne znam što, na primjer, deca, ako se sad neka tamo devojčica druži sa dečakom, da ispadne da su zaljubljeni. To samo hoću da promenim. Znači, to me izluđuje. Sad neću da nastanem da priču, ali imam takvo iskustvo da me neko tako zeza i dalje me zeza, što je veliki problem. Ali, prosto ne znam... Šta, ja ne mogu da se družim, kao neko ne može da se druži sa dečakom samo zato što će ga neko ismejavati, pa nema to smisla, ali... Ali imaš neki plan kako da rešiš taj problem, si to mi razmišljala? Pa, nijem pojma, deca su deca i to. Jednostavno pustiš i ne obraćaš pažnju. Da, ja inače umem, baš problem je što se ja jako brzo nerviram, znači uvrediš me jednom, ja već skačem na tebe, ako je baš veliko. Temperamentna si ovako. Da, ali umem da izdržavam i mislim, to se, sad neću previše da uvodim priču, ali to je bilo od prvog razreda, ja sam sad i drugi, sad je odmor pa prvo polugodište, ali i dalje neće da prestane. Ali šta se može, može se, ja ne mogu to da popravim, to je prosto jače od tog deteta. Da. I jednostavno pustiš. Da, pustim. A kaži mi, imaš u školi ovako, nađeš sagovornike među drugarima? Što to pa znači? Pa sagovornike da sa nekim možeš da popričaš na neke teme koje te zanimaju. Među drugarima u razredu, u odeljenju. Pa... Da sa nekim popričam baš nešto što me zanima, jedino, pa, kako da kažem, imam neke svoje drugarice, ali ja njih, mislim, volim, one su mi drugarice, ali umeju ponekad malčice da preteraju, pa se tu desi svašta, ali, mislim, i njima mogu da pitam, ali one su, pa one su tako, kako da kažem, hiperaktivne ili tako to, pa uvek nekako, kad hoću nešto da ih pitam, malo tu ima problema, dok ih ja nađem gde su, to kao da se teleportuju, sad si ovde, ne mogu više da ih nađem, a imam nekog... još imam i nekog druga kojim isto mogu, mislim, umem da pitam svašta. Njega ne možeš da propustiš. On je svuda, njega samo trepneš i već ga vidiš, tako da to je to. Ali ima tu drugara. A šta misliš, zašto su deca danas tako hiperaktivna, kako ti kažeš, i tako su živahna vrlo? Pa, ne znam, stvarno, ja sam tako hiperaktivna, to da priznam, umem sa društvom tako da postanem wow, ali mislim, ne znam zašto su, pa prosto nekako... Deca ko deca, mislim. Sad neću sad nešto da uvredim i roditelje, ali znam da, na primjer, pre kad su roditelji bili, naprimer, uvek su deca koja su možda imale čak i ono 5 godina su radila pre, ali baš radila, ali to je bilo pre.
I znam da roditelji ili babe stalno to govore deci, kao u moj, kao šta u sad, moje vreme, pa da, ako šta si sad bio, tu da. sediš, u moje vreme smo svi radili, tamo, vamo, deca možda čak i od jedne godine, sad to je naravno laž, ali to uvek govore. I onda kao, dođem da kažem, to, kao, to je bilo vaše vreme, ljudi, kao, to je bilo sad prošlo, sad je novo vreme, sad ne su otate posebno, mislim, babe i dede, ne znam kako drugačije da kažem. Da. Tako da. E sad, ja sam čuo od tvoje učiteljice da imaš jednu četvorku ipak. I kako podnosiš to da nekad nisi baš savršena baš u svemu i kako uopšte gledaš na savršenstvo i može li uopšte čovjek da bude uvek na visini zadatka na svim poljima? Pa ne može, to je istina, ne može. Ali ja sebe, to mi je jedina mana, pa ne jedina, ali to mi je mana, jer ja sebe teram da ja budem savršena i bojim se da ako ne budem savršena nešto će biti, jel to? Ali ne znam ni šta će biti, prosto taj osjećaj mi guši to. Mm-hmm. Pa šta znači to biti savršen? Pa ne znam, kod mene je nekako biti savršen, uvek imati dobre ocene, uvek te neko voleti, uvek ono, uvek ovo, ali ja to pokušavam, ono što više pogoršavam stvari, ja to i pokušavala sam da prestanem, ali ja prosto ne mogu, moram da se nekako odviknem te mane. Moraš da nađeš neku tehniku kako da to... E sad, ja znam ti znaš neke druge tehnike ovako, koje su vrlo korisne za život, možeš nešto o tome da nam kažeš? Pa... Pod brojan mislim da neki ljudi znaju za vozić za brige, pa... Ajde objasni nam to. Pa, tehnički, kao vozić za brige je da se usesrediš, zatvoriš oči i nekako celu, sve svoje brige, kao da si napravio jednu kuglu ili kocku, sad nije to bitno. Pa pozoveš nekako vozić nepotrebnih misli, staviš u taj... Pa, ne oni vozovi, ali oni vozovi koji se... Uglavnom za životinje koje se otvaraju, imaju ona vrata i šta god. I samo staviš tamo, zapakuješ u kutiju nekim selotepom, staviš, zatvoriš i ode vozić. A one brige koje su ti ostale, ti moraš sama, mislim sam, da, sama sam, da ih rešiš. Tako da. Pardon. Kakve ti brige imaš? I kako ih rešavaš onda? Pa imam iskreno mnogo briga, iako sam dete, ali sam ih nagomilala, posebno... Ne. Što ne koristiš češće taj vozić onda? Pa koristim ih, ali tek sam inače shvatila da ta jedna briga, mislim, meni je jedina briga da će neko umreti, bojim se ti varni ljudi, bojim se da će umreti, i onda mi je to jedina briga. I stalno sam to razvila sa vozićem, ali ne deluje, on sam shvatila da to moram sama da rešim. To je možda neka velika briga da ne može da stane u taj vozić. Ne može. Ali si probala sa brodom, neki brodovi, oni još više mogu da nosu, oni veliki tankeri. Pa može. Ili avionom. To pošalješ još dalje. Da, ili možda nova tehnika, da lepo stavimo, pa da napravimo sve te brige koje su baš velike u jedno staklo. Dobro. I da ih samo kao zgazimo ili lupimo i... Aha, ili u neku bocu da stavimo pa pustimo more, recimo. Da, bože. To bi moglo da bude dobro. Ili još bolje, lansiram u svemir. To bi bilo dobro. Jel da? Da. Da, i onda oni završi ko zna gde. Pa da, moglo bi. Ima tu mnogo sad stvari, mislim. Jer znaš još neku tehniku? Pa, na primjer, znam jednu tehniku koja je, na primjer, ja to zovem vraćanje na mesto. Kada kad počnem da mislim neke ružne misli, ja se vratim na to mesto, kažem sebi sve će biti u redu, kao smiri se i nastavim put. Uglavnom se vratim na to mesto gdje sam počela da mislim ružne misli i prestanem. A ima neka tehnika ogledalo gde, pa kad sam nervozna, jako pogledam se u ogledalo, kažem kao ti nisi ja, kao šta ti se desilo i to, i onda se smirim i tako, to su moje tehnike za sad. Kad smo se upoznali pre možda koju godinu, ti si mi, ako se ja dobro sećam, poklonila jedan avion. Ti se vjerojatno toga ne sećaš. Jesi nekad letela avionom? Oj, pa letela sam, ako ne problem sam malo da uvedem u snove, naprimjer letela sam da jednom, a naprimjer tamo,
Juče sanjam kako tata i ja idemo sad u neki avion koji je potpuno kao bioskop. I mi pre vremena se nismo se ni zakopčali, jer tamo neka ona luda pilotkinja ko vozi tamo vamo gore dole. I mi se nismo zakopčali, samo odletimo kroz prozor. Znači, to mi je bilo najsmešnije. I okej, okay, ja se probudim kad mi letimo i ja se ponovo kao vratim kad padamo tehnički, ja se ponovo i danas ponovo sanjam to i ponovo mi je ona upala u glavu, ta luda žena. Ona se sa karbinom preko usta, jednako maskarom, ko zna gde. I mi se sad zakopčali, okej, okay, mi se vozimo tamo mamo i ona kaže skinite pojese, me stižemo i samo kaže ili ne i samo mi smo se već otkopčali i odlete mi ponovo kroz prozor. Znači, kuku, majko, to nije ni noćena mora, nije ni lep san, ne znam šta kako da kažem. Mama, a često kako letiš u mašti ili snovima? Da. Pa, da, u snovima sam letela, to znam, i uvijek, na primjer, kada posle snova pokušavam da letim ovdje, kada sam bila u prošlom životu ptica, ali, nažalost, sad ne mogu, kada sam već letela pre, i imam osjećaj da mogu da poletim, ali ne mogu. A šta misliš o snovima? Šta su snovi? Pa, za mene su snovi sportovi, na primjer. Sportovi? Pa, za mene, na primjer. Za neke su snovi, na primjer, da još saznaju, pa, na primjer, šta ih muči, jer u snovima se to sve prikazuje, na primjer, ali ja imam te neke moje tehnike da malo i promenim snove, što je jako čudno, jer ako nije problem da ja da ne ispričam na brzaka, ja sam sad tu negde tamo u šumi, ko zna gde, i stiže neki džin, i hoće on da uništi sve živo oko nas. I ja trebam da pobrojam zaštitim nekog i kažem kao, ej ti znaš ovo, ali ja sam u stvari svesna u snovima da ja sanjam, kao ej ti, ako si živ i ako nisi samo san nego si u životu, onda znaj da je ovo samo san, da ćeš ustati, probudit ćeš se, sve će biti u redu i to je to. I ja to njemu kažem, ili njoj, ne znam sa tačno, i ja krenem ovako pred džinom i stanu kao, ej ti, poru, ali ne znam, meni to ej ti stalno upada u glavu, kao ej ti, ko te tako iznervirao, šta ti se desilo, odmah pričaj, i on meni počeo da priča ladno, i okej, okay, kasnije smo bili svi okej, okay, i ja promenim san tako što ja pričam i tehnički, i sve se vratilo u normalu i džin postao dobar, ali ja tačno sam tako minijatrna, ja da se vidim pred cijelim onim džinom kao ti, kao ko te iznervirao, ko te rastužio, pričaj i tako ja uvijem. Ej, jesi ga sredila? Jesi uspjela? Ma, ja razgovorom sve sredim, tako da... Razgovor je lek za sve? Da. Ili kad sam baš u teškim stojima u meni da promenim san tako što nekako sebe pokrećem i krenem da trčim, na primjer, kroz neku zgradu, umem da zamišljam stvari, da ih pomalo stvorim u snu, zamišljam stepenice i neka odjednom se stvorim, ne znam kako. I ja samo krenem, jednom sam znam da je bilo malo užasan stan i ja krenem, zamislim stepenište, krenem kroz, na zgradu i ja samo skočim sa zgrade. Ali ja sam u stvari srećna, ja se smejem dok to radim, ali ja znam da je to san, ja sam svesna da je to san i znam. I hrabra si. Da, mi nek skoči. Ne plašiš. Samo kažem kao, dobar dan. I samo skočim kao doviđence i samo skočim na zgradu. Ja se probudim u tom trenutku, ali znači oni mi uvek... Naprimjer, sanjala sam 3-4 puta da sam, mislim, da sam ja beba koja je u onoj, kao naprimjer ono što crven kapice nosi korpici. I neka žena me... kao i vidi samo ruka i baca me kroz neki prozor i to sam sanjala 4-5 puta možda i 3 i stvarno ne znam otkud mi to, ali to me stalo proganja kao da me neko baca i ko me baca, ne znam nija više da li to ženska, muška, ruka, srednja, ne znam više. A možeš malo da nam pojasniš što kažeš da su za tebe snovi sportovi, kako to misliš? Pa, na primjer, samo je problem što sam ja nikad nisam razbuđena, osim kad sanjam crno, totalno crnu rupu. Ali to se jedva dešava, zato što ja u snovima jako mnogo toga radim. Upravo sam rekla, i sređujem snove i popravljam sve. Ja tu u stvari mnogo potrošim energije i onda se probudim uvek
Da. I nikad nemam u stvari sna, nikad, prosto uvek radim nešto u snovima, ali što je, znači da sad, ne znam, da se stvori neko čudo da je onaj Albert Einstein još živ i da stvori neko čudo gde možete da me pratite u snovima, pa vi bi to ko film. Znači, tu možete da radite sve, jako je zabavno, ali ima i ti nekih noće more, ali sad sam prestala da sanjam noće more, ne znam, mislim, to je i super, ali ne znam zašto, ali meni je to super, tako da, pa da, meni je to kao sport, prosto ja stalno radim neke stvari u njemu što je ultra zabavno, ali, na primjer, ja sam pokušavala da, znam da sam ponekad, umem jedan, dva put, mislim da sam birala stvarno koji ću sam da sanjam i da sam to, da mi se desilo. Ja nešto sam mislila, to me baš mogu i tako sam to sanjala. Ali, ja sam pokušavala da sanjam ono što i sestra, ali nikad to nije uspjelo kao da sanjamo isto. Znači, to od uvek želim da probam, ali... Znači, ovako ti sanjaš u snovima, a najavi jel maštaš? I šta ti znači mašta? Pa, mašta meni, pa, znači mnogo, pobrojen. Nekako, prosto ljudi koji nemaju maštu su kao rupa, prazni su. Kao da nisu živi. Da, prosto, te oči se, posebno se vidi u očima kad nemate maštu. Kako se to vidi? Pa, ne znam kako da objasnim, prosto vidite prazne oči, vidite crnilo u njima, ništa se ne vidi kod ljudi koji nemaju maštu, ali ja imam mnogo mašte, tako da... To sigurno. Da. Znam inače još neku tehniku, samo ako nije problem, znam da sam jednom kada... Ja sam isprobavala da ne mislim ništa. I to mi je uspalo na dve možda sekunde, jer to ultra teško. Ultra, da. Moraš da imaš podbrojno crno svetlo i da kao da ne osjećaš ništa. Možda evo, na primjer, ja zažmurim, ali ja sedim na stolici i odjednom počnem da mislim na stolicu, a stolica je crna i onda na crnilo i onda me podsjeti upam na đavola, pa na anđela. Ja tako i pređem u ko zna koje stvari. Ali znam da sam na možda jednu, dve, tri možda sekunde to uspela, što je za mene novi rekord, kako da kažem. Ali to je jako teško da ne misliš ništa. To znači, uvek moraš da misliš o nečem. A jesi probala nekad da nađeš reči koje nemaju nikakve veze jedno sa drugom? Jer svaka reč, na primjer, može da se poveže sa nekom drugom rečju preko neke treće reči, na primjer. Da. A nekad da si probala da nađeš dve reči koje baš nemaju, ne mogu nikako da se povežu. Probaj nekad to. Pa, reči, eventualno znam. Na primjer, samo primjer, krava i mrav mogu da se spoje, ali tad reći... Krava i mrav, pa dobro. Pa, naprimjer... Može krava da zgazi mrava, na primjer. Ili životinja uvek mogu da se spoje. Da. Ali, pa kako da spojim, mislim da reč ja i ja ne mogu da se spoje. Ja i ja. Pa da, ja i ja, kako da kažem nekako. Kako to da spojim sebe, to da, mi nije. Da, te reči su toliko bliske i blizu da su u stvari jako daleko. Da. Jel' tako? Naprimjer, ja uglavnom govorim tako smo blizu, tako daleko. Zato što, naprimjer, svaki put kad, naprimjer, stižemo do zgrade, ja kad kažem jako smo blizu, ja prosto začutim dok krenem to da pričam, jer sad lupam. Mogu da padnem na stepenište, razbijem glavu, pa onda idem u hitnu. Pa onda prođem možda nedelju, dve i onda se ponovo vraćam na početak. A misliš da si... Tako blizu i da si već stigla. Da. Znači čovjek ne može da predvidi ništa što će mu se desiti. Ništa. U budućnosti. Ja znam da mi se... Ali mislim da sam jednom bar predvidela jednu stvar. Ali to možda... To je samo predviđanje možda. Samo zato što sam ja tako malo sam... kako da kažem, nespretna. Ali ja sipam CD-bitu na krevetu i gledam nešto i... I ja se sve mislim kao ovako razmišljam i kao
prosuđuje. I cijelo vrijeme razmišljam kao ta slika kako ja gledam u sebi sve ovako prosputo pomalo. I ja krenem da sipam, kažem, ma koga šiša, ja krenem da sipam i prospe se ista takva slika. Mm-hmm. Oj, Bože, najgore bilo čistiti. Ali to je bilo nam, kad smo bili sa školom negdje. Mm-hmm. Pardon. Ali... Znaš što mi pada na pamet, kako ti gledaš, naš pitanje vremena je jedno od najvećih filozofskih pitanja. I je bio jedan čika koji je rekao, kad mislim o vremenu, ja znam šta je, a kad me pitaš, ja ne znam da ti kažem. Šta ti misliš o vremenu, kako ti gledaš na vreme? Si nekad razmišljala uopšte o njemu, šta je to vreme? Pa, iskreno, jesam nekad. Mislim se, pa na primjer, da isto šta je to vreme, jer u stvari vreme ne postoji. Mm-hmm. Vrijeme su izmislili možda davne ljudi, znam da godine su izmislili, mislim, kad je došao Hrist ili... Mm-hmm. Da, merimo od sad do toga, da, da, sad je 2023. Ali vrijeme nikad ne postoji. Vrijeme i nikad nije ni postojalo. To mm-hmm. možda samo ljudima pomaže da stignu, na primjer, negde, ali vrijeme... Da se lakše orijentišemo, jel da? Da, ali vrijeme, na primjer, kod Boga ne postoji. Vrijeme je... Vreme prosto, ne znam kako to da objasnim, vreme... Teško je to objasniti, to ni najveći filozofi teško da mogu da objasni. Pa, ja još nisam čuo da neko baš objasnio do kraja. Da, mislim, kako to da... Da, evo, kako to da objasnim. Pa, vreme... Pardon. Vreme ne postoji nekako zato što mi iskreno... Pa kako da kažem, mi možemo da stvorimo vrijeme. Mm-hmm. I isto možemo da stvorimo, ali... Mi smo tako moćni. Pa ako mnogo pokušavamo, možemo da stvorimo vrijeme. Ali, inače, pa ne znam, prosto... Zašto onda stano svi pričamo kako nemamo vremena? I sve manje vremena imamo? Zato što smo pretrpanim brigama. Slabo nam ovi vozići rade, red vožnje nam je slabo. Istina, to prosto, kod starih ljudi u stvari mnogo teže to uraditi, zato što aha. kod deca baš i nisu pretrpana brigama, ali osim stari... Osim neka deca, recimo. Da, ali stari jesu totalno kao čovek koji leži na podu, kao pretrpan torbama i koferima, eto mm-hmm, tako, mm-hmm. i automobilima i svime, e tako su ljudi pretrpani, stari ljudi brigama. Ali, na primjer, kad se malo nekako... Mm-hmm. Rasteretim u tih briga, misliš da onda vrijeme sporije pa, teče. Da. Imamo u stvari osjećaj da vrijeme sporije teče. Da. Može to samo stvar osjećaja, što ti kažeš. Pa istina. Bože, izvijem se, sad se i dalje podsjećam na da, neke snove. Razmišljam, izvijem se, previše smišljam. Mm-hmm. Pa... Ako nije problem, samo, na primjer, ja razmišljam o tome zato što ja sam, znam da umem ponekad da pričam sa tim nekim nebeskim telima, kako da kažem. Mm-hmm. A na kom jeziku pričaš? Kako da kažem? Postoji neki poseban jezik ili na ovom našem srpskom, koji ceo svet pa, umem i na srpskom, a umem i na čutljivom jeziku. Na čutljivom. Samo čutim, ali... Znam da umem da pričam sa, ponekad sa vetrom, to mi pomaže. Šta kaže vetar? Jer pita za mene nekad. Ne? Pa ne znam, ja uglavnom, na primjer, danas baš razmišljam, sad kad sam sanjala nešto da, ne znam, ja sad bez kući samo pričam sa vetrom i sa vatrom i sa, kao i sa zemljom sa, i sa vodom, sa tim četiri elementa. Aha, a sa vazduhom? Pa, to je vetar. Pa to, vazduh, vetar. Oni su, možda su oni braće blizanci. Istina. Ali baš se, mislim, ja znam da kad, baš kad ono, vetar me gura ovako unapred, ja pričam kao, pitan ga kao, ama, ono, više šta je, šta tamo ima napred, šta je toliko zanimljivo, kao, prolazi vrijeme, aj, budućnost će doći, nemoj da me guraš tako napred stalo. I vetar prestane da radi, i to je to. A si nekad prizvala kišu možda? Pa znam ponekad kad sam ultra tužna da prizvam kišu. Nebo počne da plače. Da, zavdom. A i kad nebo baš plače, ja sam sećam, pitam kao što, ko te iznervirao, što plačeš?
I tako razgovaram malo sa njim i onda se kasnije bude bolje, prestane kiša. A sunce, kako je on? Pa se... Ja mnogo volim sunce, meni je sunce nekako obsesija i voleo bi da mogu neka s njim da se porazgovaram, ali ovaj, on ima neki svoj specifičan jezik i ja još ga ne razumem. Treba verovatno još da raste. Da. Naprimer, samo mi je malo čudno nešto da kažem da sam ja neki vrhovni tamo dete, ko zna šta, ali govore da neki ljudi tako i oko snove i oko pričanja, da neki ljudi koji imaju čak i možda preko 100 godina i dalje to pokušavaju, a čudim, ali ja tako imam 8 godina. A već si razgovarala. Da, i kako ja to znam, objasnite mi, čoveče. Ali da, sa suncom znam, ponekad mu govorim kada baš nema sunca, a oblaci su prekriveni, a kao gde si ti sada kad mi trebaš, kao ajde, oblaci su oblaci, onda kažem oblacima, imali ste svoj prostor, bila je zima, aj sad šu i gotovo. Dosta vam. Da, i onda samo odjedom malo po malo počinju oblaci da se pomeraju i sunce kreće da... Pa mogla bi, mislim, pošto je danas jako toplo, a trebalo bi bude zima da pada sneg, da imamo onako zimsku idilu, da bude 1. januar kakav treba da bude, na primjer, mogla bi malo da nam središ to preko veze. Ja pa pokušavat ću, ali pa probaj, nemoj, mislim, nemojte sad, nemoj. Dobro da te ne držimo za reč, ja nikad ne znam u stvari kakvog su raspoloženja ova, pa, ove, ne, ove pojave u stvari. Pa vremenske. Istina, umem, mogu možda sam malo da hladnoću onako prizovem, ali ne znam baš da li mogu sneg, mislim, ne znam što sneg ne pada, verovam. Pitaću ga da li je nešto ljud, šta mu se desilo. Pa može biti da je to. Šta ti misliš da je u stvari najvažnije za lep život? I šta je lep život za tebe? Pa povremeno najvažnije je za lep život da veruješ u sebe, da budeš svoj i da znaš ko si. Naprimer, ja stalno pitam, kao, ja mislim, ne, neću sad da prišam da imam, da teško pamtim, sad imam neki problem, nego ja prosto ne pamtim stvari, naprimer, evo, oko aviona se ne sećam stvarno, ja svakog čoveka pitam ko si ti. Ali ljudi, naprimer, i ako nije problem da spomenem nekog čoveka, ne znam kako se zove, ali ja sam ga jednom pitala ko si ti, tata i ja bili u promenadi, tatin drugi, on kaže tatin drugi, svi tako govore, ali ja sam pitala, sad njega sam pitala, ali stvarno ko si ti, i rekao sam mu da ima ono rok ceo život da kaže, i dalje nije odgovorio, ali nema veze. Kako si ti odgovorila sebi na pitanje ko si ti? I kad si to došla do tog odgovora? Pa ne znam, iskreno, ja sam, mislim, baš, kako da kažem, ja sam nekako od uvek znala to pitanje. Ne sećaš se kad si imala osjećaj da znaš ko si. Jednostavno osjećaš to... Ceo život, kako da kažem. Ceo život, da. Mislim, kako da kažem... Onda ti ljudi koji možda još uvek ne znaju ko su, možda ne osjećaju ko su. Pa... Istina, nekako, ali da, najgore je kada znaš ono svako pitanje, ali ne umeš da objasniš, ali izvinjam se. To zna da bude malo nezgodno s rečima, da kažemo ono što osjećamo. To je, teško je prevoditi osjećanje u reči. Da, bez uvrede, na ovo pitanje ne mogu da odgovorim, baš imam, ne umem da objasnim kako da kažem. Da. Na to pitanje, obično ljudi, mnogo stariji, sa mnogo većim iskustvom i tekako ne znaju da odgovore. To je sa svim u redu. A ja sam sigurno da ćeš ti jednom uspeti da to što osjećaš, a osjećaš, pretočiti u reči. Ne znam, to je prosto tako teško u stvari da, yes, da osjećanje pretvoriš u reči. To je, u stvari, to je poezija, je li tako? Da. U stvari, svi misle da je to lako, da je najlakše to na napraviti svijetu. Napraviti pesmu i nešto. Ma da, ili da samo, na primjer, evo, kažeš, da osjećaš se tužan i kažeš ja sam tužan. Da, a to, šta to znači? To je to tako znači širok ništa. Pojam, jel tako? Da. A u stvari, zašto si ti tužan ili... Ili kako si tužan, da, na koji način? Da, i što si tužan... To prosto se ne može objasniti. Samo kažeš ono, da, ja sam tužan. Da, to se možda može nacrtati ili otpevati, možda odigrati.
Možda nam zato služi umetnost. Da ta tanana osjećanja prikažemo i pokažemo. Znam da boli moje osjećanje kad mi se odjerom, a baš u meni, koje su baš onako kao zakupane duboko. I kao u mojim mislima zaključano ključom, znam da se jednom samo otvore ovako, probiju kroz mene. I znam da sam jednom crtla neki crtež, jadan crtež. I sao, kao da mi je taj osjećaj odskočio od tog lanca i samo sam krenula, ovako da ga šaram cijelo vreme. Aha. I on sam tako shvatila da mi je osjećaj ljut. Mm-hmm. Krenula sam da ga šaram to, ali ne znam što, prosto ruka neće da prestane. Da. Krenula sam samo da ga šaram, ali dobro je da ga nisam potpuno završila. Pa dobro, pa ne moramo mi uvek sve ni da objasnimo, ili tako? Pa to. Što moramo sve da objasnimo? Istina. Dobro je da nekad ostane nešto nejasno. Mislim, naravno. Mnogo toga nam je više nejasno nego što nam je jasno, je li tako? Istina. Dobro je da nam je išta jasno. Da. Dobro. Meni, kako ti zamišljaš sebe, na primjer, ti sad imaš 8 godina, recimo za 5 godina? Kako ćeš biti za 5 godina? Hoćeš onda, mislim, ako sad već razgovaraš sa vetrom, suncem i svim tim pojavama i letiš, kreiraš snove i to, šta misliš za 5 godina? Šta ćeš onda raditi? Iskreno, sad neću ti baš odgovoriti tačno na pitanje, ali ovo baš je pitanje, ne mogu konkretno da odgovorim, zato što ma ide budućnost, pa ide, ne mogu ja sad to da predviđam. Ne baviš se time, ne ma želim da misliš. On, budućnost ide, doći će i... I kako bude, bude. Bude, znači, da. Ne i mogu. I to je 5 godina, to je ovako kratak period. A recimo, a jesi nekad zamišljala sebe kako ćeš biti sa 80 godina? Kad budeš stara, onako. Nisam nikad. Inače, ja sam prekao mala... Tako sam, pojela sam se i dalje se pomalo bojim da porastem. Ja sam od uvek htjela da budem dete i da sve bude ovako, ali ne može tako. Ali očigledno rasteš. Da. Pa jel ti se sviđa to kako rasteš i u šta rasteš? Mislim, i da li se sviđaš sebi sad više nego pre možda 2 godine ili godinu dana ili od kad pamtiš? Pa, nemam pojma, mislim... Ja se, kako da kažem, ja se od uvek sebi sviđam i divim se sebi, tako da, ne znam kako da kažem. Tako da, to je to. Mej, hvala ti puno na ovom razgovoru. Ja sam siguran da ću jednog dana sa ponosom nekim svojim drugarima pričati u kafani ili u nekoj biblioteci ili bilo gde, u nekoj knjižari, kako sam prvi intervju koji si dala ovako malo veći, opširniji, da sam ja u stvari s tobom napravio taj intervju, ću sigurno biti vrlo ponosan na to i hvala ti puno na tome i želim ti da ostaneš mala, da porasteš, bez obzira na to što rasteš, ali da ostaneš dete i da postaneš dete ponovo i siguran sam da ćeš u tome uspeti, da budeš ono što želiš i ono što jesi i dalje i da uvek znaš ko si. Jasno, hvala. Sve samo ja tebe da pitam, samo nešto što... Ali kako... Šta ti misliš o životu? Sad, šta ti misliš o životu? Ja mislim o životu. A u kom smislu? Pa... U kom životu misliš? O ovome sad što živimo trenutno ovde. Pa, da. Jer život nije samo ono što smo sad ovde sad, nego život malo širi pojam. Da li misliš na moj život, na opšti život, na... Pa, na širi život, kako na da širi, kažem. Na sve ono što postoji, što nas pa, okružuje. Da. Šta mislim o tome? Da. Pa vidiš, ja se trudim da ne mislim mnogo. Znaš, mišljenje nekad opterećuje ono što osjećam. Ja se trudim da nekako osetim sve to. I da probudim u sebi ta neka čula za osjećaje. Jer mišljenje je uvek nekako ograničeno, znaš. Ti ne možeš da misliš van onog što znaš, ali možeš da osjećaš van onog što osjećaš. Ne znam da li me razumeš. Pa, mišljenje je uvek ograničeno nekim rečima, nekom gramatikom koju učiš u školi, nekim jezikom. Mišljenje je ograničeno i ti uvek misliš u tim nekim okvirima. A da osjećaš,
To nema okvira, nema kraja. To ti je kao vasiona, razumeš? E sad, šta ja osjećam u svetu? Ne mogu da ti kažem, ko ni ti meni što ono nisi mogla, zato što je to neprevodivo u reč. Da, da, ja da. To pokušavam, sad ja tu imam neke moje besmislice koje tu sad izmišljam, nešto da pokušavam da kažem na nekom jeziku koji niko ne razume ili neko razume. Ko da si izgubio glas? Ko da sam izgubio razum, znaš? Da. E sad, neko oseti to što ja imam da kažem, a neko ne oseti pa misli ovaj se najeo bunika ili, znaš, ono, napio se vina, znaš, ili piva. Znaš, ono, kažu, i on volio pije pivo, pa sigurno se napio pivo, pa sad lupeta. A u stvari ja pokušavam da kažem to što osjećam, a pošto ne mogu rečima običnim, ja onda izmišljam novi jezik i puštam da to nekako samo nekako izađe, znaš. Eto, ja tako nekako. E, barem da ljudi znaju taj jezik, osjećajni jezik, ja bi tako ja to ja se iskreno nadam da će to vreme brzo doći, da ćemo više osjećati nego što ćemo misliti. Znaš, to je neko vreme koje se u toj nekoj istoriji zove vreme duha svetog. To, evo ga vidiš, evo ga ovde na zidu. Evo. Vidiš ovo, taj golub, to je sveti duh. E, kad dođe to vreme svetog duha, onda ćemo svi mnogo više osjećati i mnogo više razgovarati pogledima nego što ćemo rečima. Da. I samo, koliko si ti puta viđao bele golubove, golubice? Pa, retko ih viđam. Ti? Ja sam ih videla, neću sad da se pravi nešto važno, ali videla sam ih mnogo puta. A da, obraćaš pažnju. Da, ja ih ja u stvari prva zapašam i onda kažem tek tati, ali ja ih vidim, ne znam koliko sam ih videla, ali znam da sam ih mnogo videla. Pa ne, ali super je to što se one ne plaše ko obične golubovi, ja prođem pored njih, one smirena prosto. Nije da se odmah razbeže ko obični golubovi, nekako smirena kad ja prolazim. Znam da sam, da vidim ponekad pored dede, ponekad pored naše kuće, ponekad pored, svuda vidim ponekad. Ali sad to je malo prestalo. Ako je već taj golub mene čuvao, onda verovatno me dovoljno sačuvao. I verovatno je sad sve u redu, nema čega da me... Misliš da su to anđeli, jel? Neki, pa, neke više sile koje nas čuvaju. Verovatno me, mislim, verovatno nema sad više od čega da me čuva, tako da... Pa ga ređe vidiš sad. Da. Pa ne, znaš šta to ima? Ja mislim da to ide sa odrastanjem. Ja vidiš, ja sad kad to razmišljam, ja, pošto ja imam poprilično ovako godina, može biti da sam ja zaboravio da tražim te golubove. Pa. I možda tu leže svi moji problemi. Možda kad bih češće viđao, možda bi bio bolji. Razmišljam sad da li kao oni, da li ljudi kao čovjek prolazi i ne vidi belog golubova i sad goluba i sad razmišlja o tome i samo sad on kao probudi i vidi oko sebe da. Mnogo njih. A u stvari to je šta mi vidimo, samo ono čega smo svesni. To je u stvari stvar da budemo svesni onog što je oko nas. Da ne budemo zatvoreni, ono što ti kažeš, zatvoreni. Možda su oni nevidljivi za te ljude koji imaju previše briga. Su, tako je. Tako je, ne vidiš. Sad se razmišljam kao kako ja sad imam mnogo briga, čakaj, objasnite mi. Pa izgleda da nemaš mnogo briga, ili znaš sa njima da se nosiš pre to. No. I imaš oči koje to vide. Istina. Dakle, sve u svesti. Pa, da, eventualno. U stvari, svetla sam da sve prvo, u stvari moraš prvo verovati da bi uopšte video u bilo šta. Tako. A u šta ti veruješ? Ja verujem u sve. Da, mislim, a verujem, mislim... Veruješ u Boga? To obavezno. Ja, na primjer, kao mala i dalje ga zamišljam, ja kao mala zamišljala sam, a i dalje, da. Da je Bog medved, koji pravi klizaljke. I da i kao i da ima neki onako, kao tobogan, ali tu on pravi klizaljke i samo stavi, a ti anđeli donose sve te stvari i oni prave. Ja sam, a to su bili mali mečići. Ja sam od uvek mislila da je to tako i dalje mislim. Tako da,
pardon, ušice. Mej. Da? Ti si možda i najvažnija gošća koja je tu sedela. Iako su sedeli mnogi veliki ljudi na tom mjestu. Hvala. I baš se ponosim i tobom, i ovom emisijom. I ovom stolicom. I tvojom stolicom. I siguran sam da ću se tek ponositi i da ću uvijek pamtiti ovaj naš razgovor. E, pa možemo i mi da razgovaramo, ne ovako, mislim, bez uvreda snimamo, nego mi možemo da razgovaramo ko pa čovjek. Pa da, možemo mislim da odemo na kolače neki to. Vrlo rado i bit ću ti zahvalan kad, ako odvojiš malo vremena za mene. Jasno. Imam ja uvek vremena. Eto, vidiš. Hvala ti mnogo. Nema na čemu.